Mislim da je utakmica prelomila to što smo rano dali prvi gol i Radnički normalno moraju da krene malo ozbiljnije ka našem golu. Imali smo dosta prostora. Normalno, posle drugog gola i posle isključenja naša pobjeda nije dolazila u pitanje i mislim da, da smo danas zasluženo pobjedili. Mislim da je utakmica bila dobra i ovi što su došli da gledaju nisu zažalili. Mislim da obično kad ne primite gol treba da budete zadovoljni, ali ne mogu da kažem da da smo odigrali izvanredno ili perfektno u odbrani, pogotovo što složio bi se s kolegom, bilo je tu mnogo situacija u kada je Radnički mogao mnogo bolje da odigra, da proigra i da nas ugrozi, ali mislim da je Gletarek onaj igrač koji će sigurno igrati protiv Sasuola na mjesto stopera, tako da on unosi mnogo veću mirnoću i mnogo veću sigurnost u odbrani. Prvo bih čestitao Crvenoj zvezdi na današnjoj pobedi, zasluženoj pobedi. Definitivno jeste i rana dva gola i crveni karton su onako okrenuli utakmicu u tok koji naravno mnogo više odgovara Crvenoj zvezdi. Do tih momenata videlo se nekako da naše te situacije koje su izgledale na nešto izgledno za nas da možemo da uradimo u napadu i u završnici, onako uvek je falilo pomalo nečega. Zvezda je opet, kad je došla do takvih situacija, na svoj kvalitet to prelomila i pre svega još jednom sjajnom partijom Kateja koji zaista igra fenomenalno, onako pravo je uživanje gledati ga. Došla do vođstva i kasnije rutinski čuvala loptu i privela utakmicu u kraju. Za utakmice sa Crvenom zvezdom, da bismo došli do povoljnog rezultata, nama je potrebno onako upravo suprotno, znači da nas onako malo više ide nego obično, a da Zvezdu malo manje ide nego obično, da bismo se negde iznivelisili da možemo da dođemo do nekog rezultata povoljnog za nas. Još jednom kažem, čestitam Crvenoj zvezdi na pobedi, želim im sreću u ovim evropskim utakmicama koje slede i u nastavku prvenstva. Nama ostaje da se okrenemo dalje utakmicama u prvenstvu i da nastavljamo da se popravljamo, da igramo bolje, da bismo mogli da nastavimo da ostavimo bodove.